Ma ti ne možeš da veruješ. Znači, to je još auto bio ko bombona. Znači, bombona, ono, sređen, taman. To vam je frizirani BMW, friziran auto, trte, kadice, ala, sve, sve, felne, ludilo. A ispod haube, burazeru, pakao. Znači, pakao. Majstor, ono, neću zaboravim trenutak kad je izašao bletko krpe i rekao, Disney.